Dobro večer, gledate MMA Institut. Specijalna epizoda, jako draga za nas, iz tog razloga što smo u ranim epizodama dotakli se teme duhovnosti u sportu, ali nismo išli opširnije u dublje u tu temu, tako da ćemo danas posvetiti se ozbiljnije njom. Imamo čast i zadovoljstvo da ugostimo čoveka koji je u mladosti imao bogato borilačko iskustvo, a sad ima životni poziv posvećen veri i pravoslavnoj crkvi. Čovek koji je ekspert u svetu informatike, koji je napisao, koliko sam vidio do sad, 12 knjiga i tek se zagrejava, koji je ekspert za Nikolu Teslu i pre svega sveštenik crkve Aleksandra Nevskog na Dorćelu. Otac Aleksandar Subotić. O, izvinjavam se, Oliver Subotić. Oprostite, oče. Dobro došli. Bog pomogao, aj spasi Bog. Amin. Bože, pomozi. Bože, pomozi. Hvala na gostoprimstvu i na pozivu. Oče, rekli smo da ste imali bogato borilačko iskustvo. Je li to bilo pre kontakta sa verom? Kakvo je to borilačko iskustvo i kako je ulazak u veru uticao na vas lično? Pa ovako, znači ja sam u detinjstvu, počeši negde od ranog detinjstva, od osnovne škole, počeo da treniram Shotokan karate u mom rodnom gradu, u Nove Varoši, i to je bilo neko prvo borilačko iskustvo. Tu sam trenirao u karate klubu Zlatar, tu vodio Dušan Mandić, on je bio rođak moga oca, inače vrlo zanimljiva jedna ličnost, onako multipotencijalista, sportista, umetnik, inženjer i tako, vrlo specifična ličnost. I tu sam prva, da tako kažemo, borilačka iskustva stekao. Koliko to u Shotokan karateu je zapravo moguće u tim godinama. Sećam se prvog Ipona, to možemo i da pričamo o tome. Zapravo to mi je prva borba bila. Sećam se toga kako je to izgledalo. I dosta mi je značio taj period, onako formativno u smislu ličnosti, pomogao mi je u životu i to možemo i o tome pričati. Kasnije sam proširio ta iskustva kroz, mogao bih to da kažem, neki istraživački pristup. Moje društvo u srednjoj školi bilo je takvo da su svi bili malo življi, kako bih rekao, i volili smo sport i tako. Već u srednjoj školi nisam trenirao aktivno Shotokan, nego sam sa njima voleo poneki put da sparingujem. Tu u blizini je Zlatar, blizu naše kuće bio Bilegore, kako bih rekao, taj planinski deo, to okruženje gde smo mogli u prirode radimo, pa sam voleo malo da isprobavam to, da vidim šta je od tih tehnika praktično, šta nije. Isto vremeno neke vežbe čeličenja sam malo radio. Tako, i kad sam došao u Beograd, nastavio sam kod Ljube Ture Čarevića da naučim malo poluge, bacanja, da naučim padove, da naučim neke stvari koje nisam mogao u Shotokanu da naučim. I tako, eto, malo poneki put sam sa džudistima razmenjivao iskustva. Kasnije sam sa pokojnim Željkom Božićem i sa tom ekipom koja je sve boradila se uključio i to i tako. To je sve negde trajalo do moje 20. godine, 21. godine, do kada sam bio aktivan u svemu tome. I kasnije sam, kako sam ušao prosto u ovaj svet, bogoslovlje i tako dalje, polako sam počeo prosto se povlačim iz tog aktivnog polja treniranja i proučavanja borilačkih veština na neki način. Koje je to godine otprilike? Pa ja sam, da kažemo, na tatamiju bio do 2000, recimo, prve godine. Tako kažemo, kasnije sam povremeno išao opet nekoliko puta. Džudisti su me neki zvali, gore bili, sećam se, 2004. godine na Košutnjaku imali su klub Tanasije, mislim se zvao. Tasa. Tasa, jeste, on me zvao. Malo kod njih gore, tu ima anegdota jedna, ja, to je baš ovako zanimljivo. Pošto kažem, pravio sam tu pauzu od neke 4 godine, nisam aktivan bio i znate kako, kad niste aktivni u tome, a vežete se za knjigu sa druge strane, sve to dobije neku drugu dimenziju. Ne, me on negde sretne, kaže, ajde Oli, dođi malo da radimo gore, da vežbamo. Pio, kažem, supruzi, ajde, zovu me neki momci gore, džudisti su, okej, ide malo s njima da radi. I kako sam ušao, neko me prepozna gore od njih, sam ime dranije. I kaže, njega znam, daj ga meni vam. Ja dođem, a nije tu bilo vremena da im objašnjavam da nisam utreniran, da nisam prosto u formu. Ma kako sam prošao da vam ne pričam. 7 dana sam se oporavljao posle bio. I tako, eto, tako da, eto, to je bilo ovako zanimljiva jedna priča. Džudisti su jako, inače, po mom nekom doživljaju,
jako karakterni ljudi. Prvi susret sa judom sam imao, odnosno sa judistom, sam imao 98. godine. I to je bilo neko ovako odmeravanje, kako bih rekao, sportsko. Baš od Ljube sam se vraćao dole sa treninga, kasno bilo, gore na Vračaru, kod Kalinić pijaca, ima Far se zove, ovaj restoran, kafić neki, nema pojma, tu neko društvo bilo iz kraja. I ja se tu pitan sa njima, priđem, vidim momak jedan stoji tu i vidim kako pričam sa njima, vidim dečko me sve vreme odmerava, prosto primetite to, kako da vam objasnim, perifernim pogledom. I on na kraju kaže, i ti to nešto kao treniraš? Kažem, da, što treniraš? Pa aikido dole kod Ljube. Da, kao to za ženice, kao taj sport. Jaj, čovječe, baš. A u to vreme, mislim, još ja nisam bio liturgijski aktivan, prosto problem sa vežbačima borilačkih vještina, i to posle moramo dotaknemo, jeste što obično ih napada i određene strasti. Nakon toga nisu svesni. Znači, gordost, sujeta, tako te neke stvari, gnev, slavoljubje i tako. Tada ja to nisam bio toga svesna, pazite, to je bio tek vreme kad sam počeo da živim liturgijski. Ja kažem, šta treniraš ti? On kaže, pa ja treniram muški sport, treniram judo. Kao, gdje treniraš? Sjećam se dobro, kaže, treniram gore, ovaj, u sportskom centru Vračar, to je taj klub, treći sprat, sutra dolazim ja kod tebe. Da se odmerim, doći. I ja dođem gore, sjećam se, kod je juče bilo. Ponesem ja i rukavice neke, bokserske, ma sve živo ja ponesem. I on kad me video, kaže, pa ti došao, ko ja sam. Aj, kaže, da pitamo trenera da li možemo da sparingujemo, ajde. Dođem mi gore, on kaže, ajde, momci, prvo se zagrejete. Jako dobro zagrevanje judisti imaju. Ja mislim da oni svaki mišić na telu zagreju. Mislim, jako to dobro ide kod njih. Gimnastika odlična. Jeste i. Dolazi vreme za sparing. Nemojte preskočiti nešto. Neću. Dolazi vreme za sparing i kaže taj trener, kaže, vidi, dečko. Vidim, ponosi neke rukavice tu i sve to, kaže, toga nema ovde. Kaže, možete sparingovati po pravilima judo i kidoa. To je tvoja matična veština, njegova je judo. Kažem, nema problema. I dohvatimo se mi to lepo. Baš bilo je onako, on jak je bio, dečko, stvarno treniran, sajla, onako, baš ozbiljan momak bio. I negde je bilo egal. Negde je egal bilo. Znači, što kažu, kupio sam i ja prašinu po tatamiju, kupio i on. Stvarno egal bilo, na kraju završimo, izljubimo se onako ljudski, što kažu, bratski, tu se upoznamo i prilazi taj trener. I kaže, Ili, šta si ti jedno rekao da treniraš? Kažem, dole sam na aikidovu. Kaže, kakav aikido, čoveče, sve što si uradio, kaže, judo je bio, kaže, ti si prirodno talentovan za judo, dođi da treniraš, kaže, kod nas ovde. I tako se ta epizoda sa tim judistom završila. Sećam se sutradan kad sam ustao, da ovde koža sa prstiju, da tu kože nije bilo zapravo. Ja nisam bandažirao uopšte prste, bio on ima grubo na kimona. I to je sve otišlo kako bi se onako držali, tako to sve dalje. Elem, posle nekoliko godina ja prolazim gore Vračarom i neko iza mene doziva Darko. Ja se zovem Oliver. Ali jednostavno vidim zove mene čovjek. Kad on? Ide sa svojom devojkom. Kaže, o tom čoveku sam ti pričao, to je taj. I tu se mi onako ispitamo i žao mi, nisam tog dečka, eto, to je znači 20 nešto godina, volio bi da ga vidim, eto, ako on ili neko od njegovih iz kluba gleda ovu emisiju, neka ga pošalje dole kod mene u Nevsku da sednemo, se ispričamo i tako. To je bio, eto, moj prvi susret sa judovom i judistima i tako, koje veoma, veoma poštujem i kao sportiste i kao ljude ovako, bar ono što ja imam sa njima, iskustva, jako karakterni ljudi. A ovako, mislim, slušajući ovo, znači vi praktično u sebi imate jedan borilački duh koji je jako blizak MMA-u. To vreme bio MMA, šta bi se tu desilo? E, jeste. To moram onda da kažem, sreća moja te u to vreme neodbijanja tih, kako bih rekao, tih devrsti izazova, da nisam naišao recimo na nekog utreniranog boksera ili na nekog MMA borca, mislim, ne bi dobro prošao, sigurno. Tako da sreće da sam nailazio na tako... A da li bi vas privuklo to da trenirate u to vreme? Verovatno u to vreme da. U to vreme verovatno da. Moj lični stav kada je MMA u pitanju, eto ajde da i to malo dotaknemo. S jedne strane, znači ja jako tu veštinu uvažavam u smislu njene praktičnosti. To nema spora da je to verovatno najefektniji borilački sistem danas. Znači na tipično eklektička borilačka veština, nastala, eto,
spojem najboljih, ne znam, i udaračkih tehnika, imate i rvanje, imate hvatove, poluge, rad u parteru, sve, kompletna je. I to bi bila neka veština, po mom nekom uverenju, idealna za specijalne službe, vojsku, policiju, telohranitelje, za sistem samoodbrane, nauči sistem jedan samoodbrane, tako dalje. Međutim, ja moram to iskreno da kažem, inače sam čovjek koji ne voli da neke priče onako uvijeno, ja nisam pristalica takmičarskog MMA. I kad mi neko došao da traži blagoslov, recimo, oče, mogu da umem blagoslov da budem takmičar MMA, ja mu verovatno taj blagoslov ne bih dao. Ali kad bi mi došao već borac formiran, koji je tu, u tome, ja ga ne bih odbio. Znači, radio bih sa njim duhovno i sve tako dalje. Tako da imam, što se tiče MMA, neku dvostruku, kako bih rekao, dvostruki odnos. Kao veština, nema šta se kaže, jako, jako praktična, izuzetna. Ali generalno kažem, nisam pristalica primjene borilačkih sistema u takmičarskom delu gde se nanosi ozbiljna povreda protivniku, kako bih rekao, ali ne posredno, ne usputno, nego da ideš na taj način da ga neutrališeš ozbiljnim udarcem. Jednostavno, tako, to mi malo smeta, smeta mi malo plasiranje tih udaraca kada je protivnik na zemlji. Tako da, tu imam neki, da kažemo, delimičan stav. Pazite, evo, kad je boks u pitanju, veoma poštujem boks kao veštinu. Sutra bih recimo svoje sinove upisao godinu dve dana da prođu kroz boks, da ga nauče, ne samo da plasiraju udarac, nego da nauče malo vijaču, da nauče malo shadow, da nauče kretanje, da malo očvrsnu, da razumete mi, što je vrlo važno, da nauče ta tri temeljna pravila, kako su mi to kasnije objasnili, zašto je boks u stvari plemenita veština, to sam čuo od jednog prijatelja koji je jako sposoban čovjek. Znači, to je prvo da ti ne smeš da udariš čovjeka ispod pojasa, ne smeš da ga udariš iza leđa, ne smeš da ga udariš kada je na kolenima dole i da to primeniš negde na životne situacije, da se iščeličiš tako i tako dalje. Ali ja ne bih mogao da dam blagoslov čovjeku da mi dođe i kaže, oče, idem u ring, idem da profesionalno se bavim boksom. Jednostavno, ne bih to mogao iz prostog razloga što su povrede koje se na taj način dobijaju ipak ozbiljne, pazite. I taj stav sam izgradio, što je vrlo zanimljivo, možda delimično, još kao dete. Voleo sam da gledam bokserske mečeve, otac je dosta voleo boks. I sjećam se kad je bio meč Chris Eubank, Michael Watson, da li se sjeća, to je bio 1991. godina. I Watson je to jedva preživao. On je u 40 dana u komi bio. I tad je nešto se u meni prelomilo da sa profi boksom jednostavno ne bih mogao da se negde pomirim. Iako kažem tu veštinu kao veštinu u nekom klasičnom smislu zaista poštujem. Ali eto, ajde na to da se osvrnemo. Kada bi mi došao profesionalni bokser koji je već tu, u tome, radio bih sa njim u duhovnom smislu. Ja ću navesti primer ovog boksera, kako beše, Slobodan Lazić, Cimer. Ili vi znate koji je njegov duhovnik bio? Ava Justin. On je bio kod Justina od samog početka svoje karijere. I to znači kao dete, Justin ga je pratio. Čak je govorio da Justin umeo da u određenim trenucima da pogodi rezultat neke borbe. Kaže, ja ga pitam, šta mislite, ko će pobediti? Gospodin Fraser ili gospodin Clay? On kaže, mislim gospodin Fraser da će da pobedi i tako dalje. Čak je imao i Justin, kako bih rekao, i taj dar. Dakle, on ga je vodio kao profesionalnog boksera i tako dalje. Sve malo je poznata podatak da je Cimer posadio sve one borove dole oko manastira Ćelije, ti to baš sa blagoslovom Ave Justina. I kažem da eto, on kao profi bokser imao je svog duhovnika i tako. Tako da, što se mene kao sveštenika tiče, imam neki izbalansiran stav prema tome, ali u to vreme, to kad sam bio, kako bih rekao, verovatno bih prošao i kroz te sisteme da se obučim. Tako i sad ne znam, eto, možemo i da razgovaramo o tome, verovatno bih taj drugačiji stav i tako. Ima sad toliko pitanja, sad se plašim da ne razgranamo, da ne odemo, a nismo završili prvu temu. Mm-hmm. A to je kako je vera uticala poslije na vas? Pa ja sam, kad sam, dakle, ušao u pravoslavlje, ja sam mnogo volio borilačke veštine.
I to mi je bio deo života. Mene su zanimale dve stvari. Borilačke veštine i informacijske tehnologije. Ništa drugo. Jednostavno tako sam, to je moj život bio. I kako je to ušao u Bog? Jeste. I onda kad sam krenuo ovim putem, kada sam zapravo upoznao pravoslavlje, to je bio jedan potpuno novi svet. Rekao sam, ljudi, to je to. To je sve što sam tražio u životu. Potpuno se u ovim pronalazim. E sad, ali nisam, kako bih rekao, se odmah, da ne kažem, odrekao borilačkog sveta, već nisam odmah prestao da treniram. Polako, lagano sam smanjivao intenzitet treninga, svodio ga na neki umereniji onako nivo i što je vrlo važno, tražio sam borilački sistem koji bi mogao da uklopim u ovo moje. I posle godinu dana, sjećam se dobro, taj komšija gore na Čuburi, Sloba Bjekić, donosi mi neke novine ovako na dve strane. Piše naslov Hrišćanske vrline i borilačke veštine. Vidim jedan, ja sam ga znao kod Ljube, Željko Božić, kaskadijat nas čuveni, radi neku tehniku u nekoj srpskoj nošnji, kažem, čuči, šta je ovo? I to je Svebor bio. I onda pročitam da je tu u stvari grupa borilačkih majstora se skupila da prave nešto, kažem, ja moram te ljude da naći. I sam ja njih, za 26 sat sam ih našao. I sa njima krenuo da radi. I tako, bio sam kod Željka tako narednih par godina, sa njim malo radio Svebor, malo trenirao, išli smo malo i do nekih manastira i tako zajedno. I onda tu negde sam sebe pronašao. Međutim, kako sam ulazio u ovu sferu pripremanja za sveštenički čin, sve manje i manje me je zanimala priprema fizička za borbu, a sve više duhovna za borbu. Jer sam shvatio, znači, da me Bog priziva na jedno polje koje se tiče duhovne borbe, koje je daleko i, kako bih rekao, dublje i važnije i tako dalje. Onda sam polako prestajao sa ovom oblašću da se bavim, a ulazi ovo. Iskreno govoreći, bilo je nekoliko puta kad sam hteo da se malo vratim u trening. Zvali su me neki majstori koji su znali da, ali redovno se dešavalo da sam dobijao vrlo specifične povrede. I onda sam rekao, ne, to nije za mene. Definitivno Bog hoće da se posvetim ovome, a ovde gde mogu tom borilačkom svetu da pomognem, to je kroz duhovne savete, kroz vođenje tih majstora. I eto, 2016. godine, možemo kasnije o tome nešto reći, naša crkva je pokrenula taj, to je kao program vođenja, program duhovnog vođenja majstora borilačkih veština i tu sa njima radimo upravo na ovaj način, prosto da možemo je to kasnije, ako se slažete tu temu, da pokrenete, da znate čemu je reč, da imamo tako nešto pri naše crkve. A Svebor, po čemu se razlikuje od ostalih borilačkih veština? Pa evo šta je Svebor u stvari bio, šta su oni u stvari uradili? Pa nemaju samo takmičenje. Da, isto je teško, isto da, oni su uzeli najpraktičnije neke tehnike od ostalih sistema, i ručne i nožne i tako dalje, uključujući i daleko istočne sisteme. Na početku ide molitva, Oče naš. Dakle, trening je sa njenom hrišćanskom pozadinom, sve u samom Sveboru nosi hrišćansku vitešku tradiciju, u stvari. To je ideja bila. Jer su te daleko istočne sistemi opterećeni zapravo sa zen budizmom. U manju ili većoj meri. A ovo je, znači, jedna tako hrišćanska, kako bih rekao, tradicija. Znači, smanjeni kompleksi su et. To je to. Kad prođe ja čudorac u glavu, kažeš, nemoj. On kaže, neću, idemo dalje. I dopalo mi se, prvi put sam kod njih čuo. I obraz. E, to za drugi obraz, to ću sada da se vratim, ali prvi put kod njih sam video i zapravo čuo za pristup u kome nije viteški udariti čoveka koji leži. Vi znate, imamo u karateu tehnike gde ti ga počistiš i dole ga dobroš. E, znači to, i kažem, ali to nije praktično. Kaže, da li nije viteški jednostavno? I to je u Sveboru zabranjeno. I tad sam počeo na drugi način neki da razmišljam jednostavno. Ja vas razumem u potpunosti. Dok nismo probali MMA, bila je ta jiu-jitsu da se radi na parteru, ali sad, ja sad vas ubeđujem u svoje. Udarci, taj ground pound kod nas tako zvani, to je nešto najteže. Čovek samo da ustane gore, to se toliko potroši čovek. A pošto sam malo pripomenuo Željku Slavišu, tu ekipu koja, pa oni, tu je povreda koliko hoćete. Mnogo više nego u našem sportu. Pa znam, on je Slaviša, on je jedan polomljen, on je kao banana sam stvarno. Ivanović. Da, pozdravim ga ovom prilikom. Ali oni su svi spremni kao ne znam. A to su povrede, pa lakše je na MMA ići nego u njih. Kaskaderstvo, evo, ajde ako smo već toga se dohvatili,
Ja sam bio jedan od ljudi koji je pokojnog Željka Božića aktivno odgovarao da... Od skoka? Od kaskaderstva. Aktivno. To mi je bio jedan najboljih prijatelja. Znači, stalno sam govorio, brate, dobro je, uradio si, dovoljno je, povlači se. Jednostavno je bio toliko odvažan čovjek. Hrabrost i mudrost uvijek mora da idu zajedno. Znači, hrabrost bez mudrosti pređe u iskušavanje. Mudrost bez hrabrosti pređe u lukavstvo. Dakle, te dvije vrline moraju zajedno da idu. I on to je išao. Imao u Rusiji, imao jedan ozbiljan skok, bio na koliko metara, išao. Onda tu je već bilo kritično. I ovo kad se posle desilo u Beogradu, eto tako. Dakle, isto je tako za kaskaderstvo. Slaviša je moj brat, moj prijatelj. Ja ga znam kao dijete, sa nama je trenirao. Ali, mislim, ja stvarno nikad ne bi mogao nikome da savjetim da bude kaskader, osim ako mora. Ipak je to suviše veliko kušanje. Kušaš Boga i onda, razumete me, to je tako to. A ovo za okretanje drugog obraza. Naš majstor, najveći borilački među sveštenicima, otac Voja Bilbija, sigurno najsposobniji sveštenik u tom smislu, pa ste čovjek je prolazio. Kad je MMA krenuo? To su 90. On je imao iskustvo 20 godina pre toga, da se razumemo. U MMA. Znači to... Znate što ga izdavno kažem? Znači čovjek je strahovito sposoban. On kad je ušao isto u pravoslavlje, i on isto nije mogao tako lako da... Voleo je mnogo karate, mislim, fantastičan karatista. I on je na Svetu Goru otišao i pitao jednog duhovnika, šta da radi? Da li mogu da nastavim da treniram karate? A on je rekao njemu ovako, ako si spreman, posle udarca, da ga otrpiš i da okreneš drugi obraz, treniraj. I on je tako nastavio da trenira karate. Iskreno govoreći, onda kad sam ja trenirao to bio, nisam bio spreman. Osjetio sam kod sebe da jednostavno ne mogu da zalečim neke strasti poput gneva, poput reaktivnosti. Ne mogu da ih zalečim ako nastavim da treniram. I onda sam prestao. To je neko moje iskustvo. Ali vidite, ima ljudi koji mogu. Otac Voja Bilbija je to mogao da uradi. Tako da tu treba negdje čovjek da se promeri, kako bih rekao. Svaka od tih borilačkih veština dosta pomaže čoveku da izgradi neke jako dobre strane svoje ličnosti. Recimo, ja vam mogu reći karate gdje je meni pomogao. Prvo, naučite da poštuješ hijerarhiju. Poredak da poštuješ. Ne postoji sad u karateu slučaj da ti dođeš u klub i posle pola godine da ti budeš prvi tamo na tom mestu kada stanete u vrstu. Polako, prijatelju, imaš taj postepeno sistem napredovanja preko pojaseva, nije to sad neka šarada. To je, zna se zašto je to tako. Znači da naučiš da ti vremenom napreduješ. Nema sad preko noći ti ćeš nešto da postaneš neka zvezda tu dana i tako dalje. To je inače u japanskoj kulturi tako. Vi kad odete u neku firmu tamo da radite, neke to recimo Toyota, nemam pojma. I vi ako ste neki vrhunski menadžer koji postiže milionske dobiti, vi ćete biti nagrađeni. Ali vi ne možete da budete direktor onom čoveku koji je 20 godina u firmi. Ti si tu godinu dana i ti moraš da poštuješ, či postoji poredak, taj čovjek je sebe ugradio tu i postoji poredak koji ti moraš da poštuješ. Dakle, prvo poštuješ poredak. I to mi kasnije dosta značilo kad sam ušao u crkvu. Crkva je vrlo precizno, jasno postavljena hijerarhijska struktura. Dakle, zna se poredak koji, to mora se poštuje. Mi imamo tu u kući kao patrijarhalno vaspitanje, koje nažalost danas se gubi, ali poredak mora se zadrži. Druga stvar, individualni sport. Znači, moraš da se trudiš, moraš da radiš sebi. Nekad ti se ne ide na trening, moraš da ga odradiš. Kako bih rekao, naučite, to sam isto od nekih psihologa čuo, i to je tačno, karate te nauči da u životu proceniš pravi trenutak. Jer nije sad, ljudi misle, karate to je blokada. Tajming. Znači, tajming i kontra, znači, sjajna stvar. I naučite da se izboriš sa nekim situacijama u životu gde te čeka strah. Malo čas sam pomenuo prvi svoj kumite, prvi sparing, prvi izlazak na tatami. Sjećam se dobro, bio sam možda recimo šesti razred. Tako, nešto mali sam bio. Sitan sam bio jako da to vreme. I izađe mi na tatamiju momak moje godište. Čovjek je za glavu veći bio od mene. Tri pite s glave mogu da mi jede. I sad, pazite. Takav čovjek u okruženju nekom relo, on me dobije 1-1. Nema tu priče, mislim, to je jasno ko dan. Ali u karateu postoje određena pravila koja ti omogućavaju da pobediš čak i ako si slabiji, ako si manji. I sad, ja kažem sebi,
strah me je, veći od mene, jači od mene, dobit će me sigurno, ali opet imam ideju kako mogu da ga dobijem. Šta sam uradio u stvari? Ja sam, kad je krenuo meč, ja sam se napravio da sam se ja baš prepao. Nisam se prepao toliko. Ali na mom licu je to bilo kao da sam se oduzeo od straha. I sve vreme sam išao korak unazad. Da on misli da ja prosto... I on kako je to video, spušta gard, spušta ruke dole. I ovako gleda. Ide polako prema meni, kažem to mi treba. Bili ste mudri. Da. Ja idem polako, korak unazad, a on je hteo u stvari da me izbaci iz tatamije, da izađem van crte, da se publika nasmeje. I ja sam, znači, išao i kad sam osetio iza mene da imam tačno pola metra, znači, brzo korak napred, okret na stopalima, u široma vaši geri, tu je trenutak bio. Pa znači, to kad sam ga, znači, tim u široma vaši, koji nije jak udarac, ali je efektan jako. Pa to je, znači, sve ljudi sa tribina skočili, pa ne mogu da verujem. Pa ja sam tad možda imao tad zeleni pojas, možda plavi, nije neki pojas, ali sam dobro taj u širomu vaši znao. I on teka, i ono, prilazi taj trener, diže ruku i pon, kao to je sve ono oduševljenje. I sad imam, preostajem još 2 minuta, ja moram sad. On je mene jurio tamo po tatami, ali nije ne stigo. Bio sam brzi, na kraju sam pobedio u toj borbi. Hoću da kažem, i kasnije mi je to postao jedan od najboljih prijatelja. I tako, kako bih rekao. I to mi je ostalo u sećanju kao nešto što ti pomaže sutra u životu. I pre nego što sam došao u okvire crkve, znate, znači čekate neki problem, čekate neka bitka, nešto te čeka gde vidiš da je ozbiljno, da nemaš snage, ali nemoj da odustaješ. Znači, nađi načina, daj sve od sebe, uradi, pa šta bude, neka bude. Eto, tako je to bilo. Opet džudo smo pomenuli malo čas i to sam isto čuo od jednog mudrog čoveka, da džudo u stvari rađa mentalitet pregovarača. Jer neprestano ste u takvoj poziciji da su kao neka vrsta pregovora i tako da je. Kaže, ti džudisti kasnije su dobri pregovarači, ljudi i tako da je. Tako da sa te neke strane treba to dobro posmatrati lepo i jako je važno također u tim sportovima, to je još Mitropolit Jerotej Vlahos primetio, ima jako dobra knjiga, preporučujem je i vama i vašim gledalcima od tog grčkog mitropolita, knjiga se zove Ljudsko telo, askeza i sport. I ima deo gde on objašnjava sve sportove i tako dalje, on kaže recimo, to se tiče i ovih naših sportova borilačkih, da jako je važno na tim treninzima ne samo da pravila naučiš, koja sutra te osposobe za život sa pravilima, jednostavno. Život nije anarhija, nego postoje pravila. Nego on kaže da naučite da shvatiš da postoji težište van tebe. Jer ti si u klubu, imaš svog trenera. Znači, nisi ti centar sveta. Znači, postoji neko težište van tebe i sutra kad dođeš, kada si u državi, znaš da postoji neko težište van tebe, da postoji neki viši cilj. Kad si u crkvi, imaš duhovnika, ima neko težište van tebe. Tako da, eto, kažem, sa te strane, dosta mogu da, kao i svaki sport, mogu čoveku da pomognu u nekom, ako se ispravno čovjek prema tome postavi, i ako ima dobrog trenera, da se razumem. Koje bi bilo objašnjenje duhovne prirode za ove velike šampione? Da što je veći šampion, on je sve skromniji. Evo, konkretno, Kareljin. Evo sad on mi pada na pamet zato što je sad opet čovjek koji ga je prevazišao, Kubanac Lopez, 5 puta olimpijski šampion. On je bio ovdje u Beogradu, sticajem okolnosti, zalutuje na neke. Ljudi ne mogu da mi objasne koji je to nivo normalnosti u pitanju. Kako sad ostvaruješ sve veće i veće rezultate, sve veće i veće pobjede, a postaješ sve niži i niži? Ali to je i u borilačkom sportu. Najviše. Ali šta je sa, da pomenem, futbolere? Da. Šta je sa njima? Oni su otišli svi u Vasijon. Ko je Bešnjenić? Pa ajde, možemo Fjodora da uzmemo kao primjer, ako se slažete. On je nama sinonim za duhovnost i borilački sport. Jel tako? Eto, ajde, da o njemu kao čoveku govorim. Ja kažem, ne pratim MMA, taj takmičarski, rekao sam vam koje razloge, prosto suviše me onako na Pankratijom podsjeća i na tako te sisteme, ali kad sam čuo za njega, kad sam čuo za tog čoveka i kad su mi rekli vidi taj čovek tako, tako, tako i tako, uzeo sam nekog da pogledam
ovaj borbi da vidim šta je u pitanju. I prva stvar koju sam primetio kod tog čovjeka jeste da pre borbe on gleda u zemlju. Kad mu dođe protivnik. Da gleda dole. I rekao sam, ovaj čovjek ima smirenje. Zašto? Svestan je da je prah i pepeo. Gleda u zemlju. Znači, kad vidite te borce, kako to nekada to bude razmetljivo, pa onako, i pre borbe, i tokom borbe, mislim, jednostavno, to su neke strasti, kažem, koje napadaju ljude koji nemaju veze sa duhovnošću. On gleda sve vreme dole. Dakle, polazi od toga da je prah i pepeo od zemlje si uzeti, u zemlju ćeš se vratiti. To je broj jedan. I ja verujem da ta sila koju ima on, da mu upravo Bog daje zbog smirenja, kako bih rekao. Smiren čovjek, jer Bog dakle smirene ljude uzdiže, ne neke koji se, kako bih rekao, tu nešto razmišljaju i tako dalje. To je prva stvar. Druga stvar koja mi je jako kod njega karakteristična, kad sam čitao te njegove intervjue, a sad nećemo da govorimo u tehničkom smislu, to vi ste tu referentni, ali u ljudskom smislu, kao čovjek, primetio sam recimo da on nikog ne osuđuje. Nema da on... Da. Da on nikog ne... Jednostavno... Ne, i koliko je to prisutno u tom borilačkom sportu, da se razumemo, pogotovo u tom komercijalnom, ajde, da ga tako nađem, tu ne možda neći čovjek da je kod njega deo da će on o nekom protivniku nešto loše da kaže. Ne. Dakle, nema osuđivanja, što je velika, velika vrlina. Treća stvar, kad sam u jednom intervju pročitao da on nema agresiju, pazite, prema drugom protivniku. Da kaže, on tome faktički pristupa kao zadatku, kako sam ga razumeo, kao vojnik, kao ne znam kako to sada objasnim. To me onako podsjetilo malo na taj ideal još tih drevnih olimpijskih igara. Opet pominjem tog mitropolita Ireneja Vlahosa, on je to objašnjavao preko grčkog jezika, da ona maslinova grančica koja se davala kao nagrada, znate, za to, kaže, ona se zove kotinos na starogrčku. A ima taj glagol kotao koji znači u stvari agresiju koja nije prevaziđena. I kad on dobije u stvari to, to znači da je on prevazišao agresiju u sebi. I da je u stvari ideal sporta bio da ti tu agresiju koja u tebi prevaziđeš kroz sportski rezultat i tako dalje. E, kod tog čovjeka vi vidite, znači, ja ne znam kako, da li je tako formiran, pogotovo u tom sportu, da se razumemo, da tako pristupa i tako dalje. Četvrta stvar koju sam kod njega primetio, zadivljujuća tako, on uvek slavi Boga. Proslavlja Boga. Slava Bogu za sve. Bog mi dao, Bog sve. Da se razumemo, nije jedini takav sportista. U tom svetu, kako bih rekao, tih oštrih borilačkih vještina. Da li se sjećate vi one borbe između Holyfielda i Tysona, kada je Holyfield pobedio? Sjećate vi te borbe? Da, ali ne mogu sa detalja. Vratit ćemo se poslati tu borbu i postoji jedan detalj koji je većini ljudi promakao, ali ajde, kad završi sa Fjodorom, podsjetite me samo da kažem o čemu je reč. Dakle, ovaj čovjek sve vreme Bogu zahvaljuje, Bogu sebe daje i još jedna stvar koju sam primetio, koja me je potpuno zaprepastila kad je on u pitanju. Ljudi, on čita Svetog Jovana Zlatoustog. Znači, on čita Svetog Jovana Zlatoustog. Čovjek, Sveti Jovan Zlatoust, je najveći otac crkve. Inače, jako blag kao duhovnik i tako dalje. Najveći besednik svih vremena. I on citira Svetog Jovana Zlatoustog. I zato mi on kao pojava jednostavno bio potpuno specifičan, poseban, drugačiji od svih ostalih i tako dalje. Ne znam da vi znate, njemu je vladika Braničevski Ignjatije, on mu je dodeli orden Svetog Luke. Da, kao godine. Pa to je bilo pre nekoliko godina, čemu je dodelio taj orden kao prijatelju crkve, prijatelju srpskog naroda. On kad god dođe ovdje, on posjećuje manastire, posjećuje Hram Svetog Save, pravoslavlje uzdiže i tako dalje. Tako da u tom nekom svetu, tom svetu on zaista predstavlja neku vrstu primjera, kako bih rekao vam to sve. Moram vam ispričati jednu priču. Prvi put, mislim da je prvi put Fedor bio u Srbiji 2014. godine kada smo ga doveli, je li tako? Mislim da je tad bio prvi put uz pomoć prijatelja naših Buce i Nikite, on je došao, bio tu kod nas. Tako je. Na nekom takmičenju, otvaranim postao počasni predsjednik našeg saveza. I ta skromnost, on je u to vreme bio ne znam kako bi, až da je u našem sportu, on je bio... Nemojte slučajno da mu uzmete prvu klasu, može se desiti da ne uđe u avion. Da. Kako? Nemojte uzimati prvu klasu u avionu, može se desiti da ne uđe u avion. A nismo mogli hotel da mu platimo, on je spavao kod tog našeg prijatelja Buci, ali tako bilo reći, da nešto bilo je davno. Kada smo ušli u salu, kada je došao da pokaže nešto, to je čovek, jedan mali, debeli čovek koji je
atleta, koji je zver, koji je, ma ne znam, a uvek osmeh na lica. S njim on je ozbiljno tuko ljude u borbama. To njih je ozbiljno tuko. Ali on, kad je bio najbolji na svetu, kad mu digne sudija ruku, on se preneraduje. Pa ja dam go nad malom terenu, ja skačem kao da sam dao go u Ligi šampiona. On se ne raduje. On je to podigao ruku. Izgubi, kad je prvi put izgubio, kada je imao skor. Koliko on imao, kad je prvi poraz doživio, kad mu je pukla gada, imao je nešto 29-0, tako nešto. Da. Možda sam sad lupio, ali bilo je nešto, 10 godina nije izgubio. Kad je izgubio, spustio glavu. Da, ta reakcija je stvarno čudo. Ja. Nema ono, jao, izgubio. Izgubio, spustio glavu, slava Bogu. Idemo dalje. Bože volja. Tako je pristupio tamo. Malo što spomenuli smo Holyfielda, samo da se ne... To mu je bila borba života, pazite. Znači, životni najveći uspjeh i tako dalje. I sad, šta je malo ljudi primetilo kod tebe? Tyson kad je ulazio, to je 96. bila, tako? U to vrijeme sam još uvijek pratio taj profi, kako bi rekao, boks i tako dalje. Inače, omiljeni mi je tad bokser bio Roy Jones Jr., po meni, za mene najbolji bokser svih vremena. I hrišćan je čovjek, da se razumem. Da. To ne znam. Jeste. E sad. Je li on bio u Beogradu nekoliko puta? Da. E sad, dakle, Tyson kad je ulazio u ring, to je pucalo sve tamo, sve je onako bilo i buka i vika i tako da. Ono što bi mi rekli, nadobudno, agresivno, nadmeno. Da me ne ste pogrešno, ne govorimo o čoveku kao takvom, nego nastup je bio takav. Takav je nastup tada bio. Ne možemo da to prenebregnemo. Jednostavno je to bilo tako. Od nekih sam ljudi čuo među vremenu da je Tyson, to isto je drugačiji čovjek postao, da je i on stekao neku vrstu, kako bih rekao, smirenja, šta već, ne znam, ne pratim to kaže. Ali tada je to bilo tako. A Holyfield izlazi polako, okružen s tom svojom ekipom, ništa, nema vike, nema ništa. Samo ovde ima izvezeno jedan, znači Phil 4.13. Poslanica Filipljanima, 4. glava, 13. stih, koja kaže: sve mogu u Hristu Isusu koji mi moć daje. To je bila poruka. On je tu poruku stavio kroz četiri. I Majdov ima, sad ne mogu sjetiti šta. Da, ovaj nosio to, ali to ljudi nisu znali šta je. To nikad niko nije. Pogledajte taj meč, pogledajte. Dakle, Phil 4.13. Sve mogu u Hristu, Isusu koji moć daje. Izašao u ring, zna se kako je to bilo, u 11. rundi je tehnički nokaut. Dobio je Tysona tehničkim nokautom. I sad pazite, jako je važno. Šta je u nastavku toga bilo? Njemu prilaze ti novinari. Znate kako je ta korporativni kapital, on traži samo gledanost i priču i tako to. I oni ga pitaju, ovo je, sad taj, ja ću to da parafraziram, kaže, ovo je zaista neverovatno, niko nije ovo očekivao, ovo je iznenađenje godine. A on kaže ovako: slava Bogu, slava Hristu Bogu. Ali kaže, dobro, recite nam kako ste uspjeli. A on kaže: Bog mi je dao silu. Moj Bog, Isus Hristos, to je jedini istiniti Bog. A on kaže, pa mi znamo da ste vi religiozan čovjek, ali ostavite religiju po strani. Dajte malo boksa, dajte malo. Kako ste pobedili? Pa kaže, Bog mi je dao silu da pobedim. Kad je Bog uz mene, ja mogu da pobedim svakoga. I sve vreme taj komentator navlači na priču o tehnici, i to ovaj sve vreme vraća da je on sluga Boži, da je na neki način Bog mu dao tu pobedu, da slavi Boga. Hoću da kažem, ja sam se puno pitao, ti naši sportisti sada, recimo, video sam neki da osuđuju naše sportiste, zašto oni posle, kako bih rekao, pobede, pogotovo kad je bilo na olimpijadi, kao zašto oni sad pominju, zašto se krste, zašto pominju, zašto slave Boga i tako dalje. A ne razmišljaju na sledeći način. Koliko ima ljudi koji od tih sportista prave idole i kaže, on je Bog tog sporta. Kakva budalaština, kakva glupa izjava, kakav Bog, čovjek koji ja i ti od krvi i mesa, čoveče Boži. Kakav idol. Čovjek kom je Bog dao dar. I taj čovjek je taj dar razvio, postao to. I on hoće Boga da proslavi upravo zato. Upravo zato da od njega ne prave božanstvo. Da od njega ne prave nešto što on nije. Čovjek, kažem, od krvi i mesa. Ali znači, kad imate ljude koji prave veštački tu idolatrijsku sliku, taj sportista najvjerovatniji, prvo on ima zbog sebe potrebu. Bog mu je pomogao na kraju krajeva. Ima zbog sebe potrebu da ga proslavi. Zašto to ne bi radio? Ali zbog onih drugih
koji od njega prave sad neko božanstvo, da kaže ne mene, nemojte meni slavu da dajete, nego dajte slavu Bogu. I mislim da je, po meni je to ispravna poruka. Ne vidim zašto bi to nekom bilo, zašto bi to nekom bio problem. Zato što ne razume. Definitivno. Ja smijem da se dotaknem ove olimpijade ili ćemo to kasnije? Kako god, može. Samo jedan detalj, ovaj, kad je Nule pobedio i kada je sve ono uradio što je uradio, on je posle toga dao svima, da sad kažem, neku moć. Niko više nije da li pobedio, izgubio, niko nije izašao da se nije prekrstio. I time smo dobili to, zato što je on to uradio na taj način, takav čovek, e onda im je dao svima, od male naše Aleksandre, Jokića koji je isto zver, Bogdana da nekog ne preskače Mandića, svi su ono, Bog je veliki zbog Boga. I onda sam počeo čitati komentare nekih dupa, evo sad im Đoković rekao ovo, on je ovo, ali dobro, ta osuda toga će uvek biti. Da, ali zašto to ljudima smeta? Zašto ljudima smeta časni krst? Ako je istina, ovo sad što je bilo, skoro čitao sam Nemanju Majdova, da su mu tražili da objasni zašto se prekrstio pre meča. Tamo negde. Ako je to istina, pa vidite ljudi, pa kako ćeš to drugačije da nazoviš nego satanizam? To što kako bih rekao, tako nešto osporavaju. Pa ko se boji krsta? Ko se boji krsta? Samo se đavo boji krsta. Je li tako? Znači, zašto bi čovjeku smetalo da, zašto bi bilo kome smetalo? Mi ne smeta, pazite, bilo, pripadnik bilo koje druge vere, ne smeta mi da se on na svoj način pomoli, ako ima svoje. Zašto bi nekome smetalo da stavi na sebe znak časnog krsta? To je oznaka mog identiteta. Krst je sila i znamenje, što je rekao patrijarh Porfirije kada je čestitao Noletu. Nole, onaj njegov gest kad se on prekrstio. To je dovoljno da kako da vam objasnim, da ljudi mi pokaže, i što je vrlo važno, prekrstio se pravilno. Prekrstio je ispravno. Ja kad vidim da ljudi počne se krste, da nešto prave kružnice, znači prekrstiš se, brate, staviš časni krst da se to vidi lepo, da je to krst. E, kad ti mladi ljudi njega vide onako, prekrsti se lepo kao čovjek, on im negde i pokazuje primjer. Da se razumemo, ja ne mogu sve stvari kod njega da podržim. Te ranije neke izjave oko kundalini, joge i to, mislim, ja to ne, stvarno, to je nešto što s pravoslavljem nema veze. Ali ovo je jedan ispovednički čin, pazi, da ti tamo tako ispovedaš ili tako svoju veru. I ono što ja recimo kod njega posebno cenim, što kod njega posebno vrednujem kao kod čoveka, što on ima u nekim situacijama pokazuje se kao karakteran čovjek. Jako karakteran čovjek. Znači, pravoslavni hrišćan mora da bude karakteran čovjek. I trener mora da bude karakteran čovjek. I sportista mora da bude karakteran čovjek. Pogotovo, kažem, ajde, ti treneri, šta mora trener da bude? Karakteran, dosledan, sistematičan odgovor. Je li tako? A sportista treba to od njega da primeni. Či, šta to znači? Zbog čega je Nole karakteran čovjek? Sjetimo se kad je bilo ono oko pandemije korone, je li tako? On je imao svoj stav o toj vakcinaciji koja je bila tad. On ima svoj stav. Kaže, ljudi, to je moj stav. Da li sam ja u pravu ili nisam u pravu, to ćemo vidjeti. To je moj stav. I on je bio spreman, pazite. Bio u tom onom pritvoru u Australiji i tako dalje. I šta se dešava? Svi, kad su ga svi, pa neki su ga i osuđivali, neki su ga kako je otpisali. A to je bilo na Božić. Tako je. I posle toga dešava se da on, znači, u narodnom periodu dečko trijumfuje. Dečko trijumfuje zbog tog stava, je li tako? Tako je. Ista stvar. Ja ne znam koliko sportista, da me niste pogrešno, koliko sportista je do sada jasno reklo da se protivi tom sistemu, ne znam, kladionica i ne znam ti čega, kao Novak Đoković. To je rekao otvoreno. Kaže, ljudi bre, niču kao pečurke. Potrovaše nam narod. I on je to rekao otvoreno. Ja ne mogu da shvatim, recimo, sportistu koji dođe i to reklamira. To ne mogu da shvatim. To mogu kažem, najotvorenije to pričam. Pričamo, znači, najotvorenije. Znači, ako si karakter, ti moraš da imaš neku vitešku crtu, da imaš neki stav prema svemu tome. Tu, recimo, Đoković pokazuje čvrstinu stava. Što se tiče Nemanje Majdova, ovo smo malo čas pominjali smo pre emisije, on jeste dečko reagovao malo onako, kako bih rekao, impulsivno, u trenutku, to afekat je to i tako dalje. I nema šta, mislim, ne može sad, on je meni jako simpatičan kao pojava, da ne bude sad da ga ja branim sad nešto tu. Onaj njegov intervju na Sputniku kad je govorio, kad je postao prvak sveta, kako ga onaj gruzijski sveštenik primetio, pa je rekao, taj dečko će biti prvak sveta, ali primetio se otac i sin zajedno mole. To treba da pogleda svaki mladi čovjek u ovoj zemlji. Svaki mladi čovjek, to treba, taj video mora da ima 10 miliona pregleda. Znači,
Toliko je važan i jaki kao poruka. Ovo tako, desilo se kako se desilo, ali ono što mi smeta jeste što su ga ti levo-liberalni mediji onako, bukvalno su ga razapinjali, razumete me, on je osramotio judo, on je ovako, onako. A niko nije rekao, čekajte bre, dajde vidimo da li je dečko stvarno oštećen. Dajde vidimo da li je stvarno taj sudija to uradio, to što je uradio. Jer ako je to tako, pa čekaj, pa to je zločin prema sportu. Daleko veći nego, je li tako? Izvinite što vas prekidam, a kako to može da kaže, jeste vidjeli otvaranje jedne olimpijade, jednog krunisanja sporta koji ono olimpijada je za sve nas, kako se otvorila olimpijada, pa ko tu šta može da kaže? Ma da, to je mislim jasno kao dan i vi znate Srpska pravoslavna crkva, informativna služba je se oglasila tim povodom. Povodom tog skandaloznog zapravo otvaranja olimpijade, da ti jednostavno u tom antihrišćanskom izrazu, pazi čoveče, ne poštediš jednu tajnu večeru Leonardo da Vinci, je čovjek koji je genijalac bio. Znači, ne poštediš čak ni to ti nije sveto. Tako da tu negde te maske polako padaju i zaista, verujte mi, dolazi vreme polako ispovedništva. Gde će sportista u jednom trenutku morati da ispovedi svoju veru otvoreno. To možda je delovalo smešno pre 10-20 godina, ali ti vidiš kako to ide posto. Tako da našim sportistima čestitam još jednom, eto, to stvarno su. Svaka im čast. Svima. Oče, može se zadržimo još malo na olimpijskim igrama? Može. Otprilike, ne znam tačno datum, ali otprilike 350. godine praktično je razvoj hrišćanstva direktno uticao na stopiranje olimpijskih igara kao paganske. Dobro, to je Teodosije stopirao. Praktično oni sad uzvraćaju udarac ovim. Tu se vidi, tu imali statua nekog zlatnog teleta, ne znam ni ja šta. Sve to u sklopu olimpijskih igara, ne znam. Evo kako, znači, hrišćanstvo je takva vera da se trudi da sve što u svetu postoji preobrazi na dobro. Tako dakle, i ako postoji, eto, ako postoji mogućnost da se i olimpijske igre preobraze na pravi način, a ja verujem da postoji, mi možemo da damo model kako bi to bilo, kako bi to izgledalo. Već u grčko vreme je bilo ljudi, u antičko vreme je bilo ljudi koji su davali pravi model. Jedan filozof, sad ne mogu da se sjetim tačno koji je govorio da prvo mora da se organizuje takmičenje u vrlinama. Ko je bolji čovjek? Pa ćemo, kaže onda, da vidimo ko je brži, spretniji i tako dalje. Dakle, treba negde vratiti to u okvir van tog korporativnog sektora koji je zavladao svuda, vratiti na taj neki viteški okvir. Na okvir da ti kao sportista podrazumeva da si dobar čovek, da si čovek na mesto, da se boriš po pravilima, da pokazuješ pravi primer i na borilištu i u životu, da na neki način i ta finansijska satisfakcija nije glavna stvar. Da borilište zapravo predstavlja sliku, samo sliku jednog duhovnog borilišta. Na koje smo prizvani svako od nas. Tako? Da postoji jedna duhovna, kako bih rekao, koncepcija koja iza svega toga stoji. Ali ovo sad što vi govorite, do te mere je to degutantno. I do te mere to provocira zapravo to na neki način. Da mislim da jednostavno ne zaslužuje čak ni komentar. Da čak ni komentar ne zaslužuje. Ma ne slažem se s vama. Ne može se komentar, da bit će još gori. A samo ih izgleda mi osuđujemo, niko drugo ne osuđuje. Samo mi da kažemo, vidi ovi idiote, šta rade. A njih boli ovo, ono, sve je otišlo na drugu stranu. Da kad kažem, ne zaslužuje komentar, ne mislim da ne treba da kažemo, nego ne treba, jednostavno, ja se samo plašim jedne stvari, da do te mere nam to privuče pažnju, da ćemo se sve vreme fiksirati na ono što je zlo. A da. Umesto da ne usmerimo svoju pažnju na ono što je dobro i afirmišemo dobro na kraju kraja. To bi bila prava stvar. Možemo samo najbolje da afirmišemo, izvinite što prekidam, samo da afirmišemo najbolje zato što pobeđujemo to. Sve smo pobedili. Još smo trebali da osvojimo to prvo mesto u košarci, pošto smo zaslužili. Trebali smo sa Amerikancima i igramo finale. Sećate vi prošle olimpijade kad su nas oštetili naše vaterpoliste? I kad su na kraju naše vaterpoliste triumfovali i pobedili? Kad je Mandić izašao, kad je rekao ima Boga, pa se prekrstio, ima Boga. To su antologijske reči. Da, da. Jer su te sudije ih stvarno onako oštetile. Ali hoću da kažem, zaista taj nastup, kako bih rekao, naših sportista, koji kada pobede i tako, pa onda zahvale se Bogu, proslave Boga, to nas ohrabruje prosto i nas kao svešteniko ohrabruje, znači zdravo nam je tkivo.
I se to odražava oče u crkvenom. Ljudi, ne samo da slavimo preko televizora tu Boga i ne znam ni ja šta. Kako se to odražava stvarno na crkveni život? U smislu, primjer sportista koji oni daju, to hoćete... To, da, ili... Evo sad kažete, primjer sportista, bukvalno nesvjesno, Nole je dao odličan primjer celoj naciji. Sad kad vraćam film, jedan od mojih omiljenih sportista kao dete bio je Dejan Bodiroga. Sad zašto da me pitate, ja ne bi znao odgovor. Jednostavno ostavljao nekako najjači utisak tu na terenu, kao izdvaja se po nekim vrlinama i stvarno ima nešto posebno, sad ne bi znao šta je to. A sad s ove distance, kad pogledaš, on je čovjek živio u to vreme crkvenim životom. Tu ima sad anegdote gde je, ne znam, postio, bio na bdenju i sutra ujutru ide na utakmicu i bude najbolji igrač. Tako je. Šta sad, koje pitanje? Koje objašnjenje, mislim, da li se to objašnjava sad ovi primjeri Novaka? Ja gledao sam ranije, bilo je, sad ne znam koje od... Vi ste dosta spominjali, kako se zove, starca Porfirija, Karsokalevita. Mm-hmm. Kad su ga pitali za duhovno mišljenje o Srbima, to je bilo do duše 90. Da je jako loše, da će doći period obnove i da neće biti dovoljno sveštenika da u stvari poslužite. Ili to sad ovo vreme? Pa svako vreme je pravo vreme. Ja kažem, uvijek u onom vremenu u kome nas je Bog prizvao, treba da učinimo što je do nas. Eto. Mi stvarno sa mladim ljudima, naša Srpska pravoslavna crkva radi na više polja. I radimo ovo između ostalog i sa sportistima, pazite. Pa vidite samo patrijarh naš koliko sa svim, kako bih rekao, našim reprezentativcima i sportistima radi, duhovno ih usmerava i tako. Jednostavno, dakle, i mi sveštenici, razume se, koji imamo iskustva u nekim oblastima, to radimo. Zato ja sam oče spomenuo da upravo iz misionarskih razloga smo pokrenuli taj program duhovnog vođenja trenera borilačkih veština. Pazite, to je zvaničan sinodalni program crkve. Jel možete nama da date savjet sad šta bi mi trebali da radimo? Evo, sad ću da vam kažem. Dakle, 2016. godine naša crkva je pokrenula taj program koji ima tri osnovne dimenzije. Mi, kako mi sarađujemo sa trenerima borilačkih veština i klubovima zapravo? Nigde nikome se ne namećemo. Kogod nas pozove, mi dođemo, neko od naših sveštenika koji ima borilačkog iskustva, dođe i održi predavanje na razne teme. Teme koje su zanimljive ljudima koji treniraju borilačke veštine. A koje su to teme? Recimo, ja prvo kažem koji su nam ciljevi tog našeg sistema. Mi smo ga prvo postavili tako da sa ciljem da očistimo od zen budističkog sadržaja sve borilačke sisteme koji su u Srbiji. Dakle, mi smo Srbi. Mi smo pravoslavni Srbi. Treba da koristimo tehniku i karatea i aikidoa i tekvondoa i judoa i svih tih tehnika i svih tih sistema, tako, ali da prilagodimo to našem hrišćanskom podneblju. Znači, nama zen budizam ne treba, suviše nam je i štetanje. Dakle, imamo nešto što je dublje, jače, nešto što je naše, na kraju krajeva imamo. Dakle, pravoslavno hrišćanstvo. I dakle, prva stvar na kojoj mi radimo jeste da očistimo te sisteme od tog sadržaja, od meditacije, od, ne znam, tih klanjanja i tako dalje. Nebitno, ne znam. Što je Japancima i Koreancima i Kinezima, to je njima prirodno, nama nije jednostavno. To je broj jedan. Broj dva, unosimo novi sadržaj. Unosimo hrišćanski sadržaj. Dakle, baštinimo vitešku tradiciju despota Stefana Lazarevića. To je prvi srpski borilački majstor, ljudi. Znači, sedam vekova imamo borilačku tradiciju i to ne koristimo. Svaki borilački klub u Srbiji treba da ima, kao što su esnafi imali pred drugog svjetskog rata, svaki esnaf imao slavu. Svaki esnaf. Danas su zadržali, recimo, lekari da slave, ne znam, Kozmu i Damjena ili šta već. Ali, znači, ako je ovo esnaf svetog despota Stefana Lazarevića, treba svaki borilački klub da slavi. Znači, prvi borilački majstor, naš svetitelj. I pritom mi ne znamo gde je on stekao ta borilačka iskustva. To je bio prvi vitez na spisku reda zmaja. Hrišćanskog viteškog reda koji je Žigmund formirao radi odbrane od Turaka. Broj 1, 24 viteze, broj 1, Stefanus Despot. Broj 1. I ajde, taj red zmaja, on se zove kao red zmaja zbog grba. Grb je specifičan, dakle, to je zmaj koji svojim repom obavija svoj vrat. A od glave do repa je krst veliki. U stvari, to je red krsta, u stvari. Taj zmaj je
kako bih rekao, ono iz otkrovenja, ona drevna aždaja koja bi izbačena i vezana, a vezana je silom časnog krsta. Znači, da li me razumete? Znači, to su ljudi koji su, u stvari, hrišćanski vitezovi bili i mi zapravo tu vitešku tradiciju treba da baštenimo. On je bio priznat od istoka i zapada. I od zapadnih hrišćanskih vitezova Tamerlan lično ga je poštovao kao viteza par excellence. I treća stvar, dakle, pored ove prve dve, dakle, izbacivanje zen budističke pozadine, ubacivanje naše hrišćanske tradicije, vezane za despota Stefana Lazarevića, i treća stvar, radimo konkretno, dakle, sa borcima, da im pomognemo da prevaziđu strasti koje napadaju ljude koji vežbaju borilačke veštine. Koje su to strasti? Gnev, sujeta, gordost, savoljublje, slavoljublje. I to one neizostavno napadaju svakog borca. Absolutno. I mi im pomažemo da hrišćanskom, dakle, filokalijskom tradicijom te strasti pobede. Da pobede nasilnika u sebi. Da pobede, znači, tog najjačeg protivnika. Posućemo lako, što kažu da vežba, tako dalje. I da ih naučimo sa kojim tehnikama našim, hrišćanskim i sihastičkim, treba da zamene te meditativne tehnike, jogu, ne znam šta već primenjuju, nemam pojma. Dakle, umjesto meditacije da ubace umnu molitvu. Umno, srdačna molitva. Ja ne mogu da shvatim. Meni kad neko pita, kaže, oče, dajte nam svoj stav o meditaciji i jogi. Ja kažem, izvini, molim te. Ajmo prvo da pričamo o pravoslavlju. Da vidim da li ti znaš šta je pravoslavlje. Jer onaj ko zna šta je pravoslavlje, šta će mu ovo? Pa on zna šta je umna molitva. Zna kako se um vraća sebi. Zna šta je kružno kretanje uma. Zna kako se um vezuje, kako se um spusta u srce. Kakva meditacija, ljudi, čemu pričamo? E tako, znači, kad to skupimo, mi onda za Srbe naše ovde, naše, što kaže, naše podjelju, mi svaki borilački sistem preobrazimo tako da on zadržava svoju praktičnu osnovu, tehniku, sve što treba, ali dajemo mu duhovnu pozadinu koja je strahovito važna. Ovo što malo će spomenuti Fjodor ima. On je to zadobio pre nego što je počeo da trenira sambo i šta već. E to nama danas nedostaje jednostavno. Ja da sam imao u vrijeme kad sam trenirao borilačke veštine, da sam imao taj osjećaj, ne bih na izazov onog džudista odgovorio. Rekao bi, ojmo, ti popilj ovaj piće, brate, sednem, pusti, mani se dok. A kolika je odgovornost trenera? Mislim, koliko vi sad lično ulazite u to kao neki poziv i potrebu za tim, a kolika je odgovornost trenera koji treba da usmeri u taj pravac? Zato se to zove program duhovnog vođenja trenera borilačke veštine. Mi prvo sa njima radimo. Mm-hmm. I sa borcima, sa ljudima koji su zainteresovani da u to uđe. Dakle, prvo trenere naučimo tome. Trenera uvedemo u to znanje šta i kako, i kad mi oblikujemo čovjeka koji oblikuje druge, onda je lako. To je kao, recimo, kada sutra imate jednog profesora, kada oblikujete to jednog profesora, on svojim studentima dalje prenosi znanje. E, u tom smislu, kažemo, imamo nekoliko klubova s kojima smo saradnju uspostavljali. Uglavnom su to karate klubovi, judo i aikido klubovi. Mislim, uglavnom su to ti bili. Imaće ti jedan ima. Tu sam, eto, zovite da dođemo, što kažu. I negde kažem, pokušavamo ljude da zainteresujemo da baštenimo tu našu tradiciju. Pazite, pravoslavni narod imaju veliku borilačku tradiciju. Kažem, mi Srbi, despot Stefan Lazarević, to je... priču o njemu treba pričati svim mladim naraštajem. Čovjek, pazite, koji je posle Kosovske bitke razorena država. On kao maloletni naslednik stupa na presto, majka Milica mu pomaže. Pazite, on kao vazal u strašno teškim okolnostima. Gori ti je Mađarska, dole su Turci. On proširuje srpsku državu da je još veća bila nego u vreme kneza Lazara. Proširuje, pazite. Vrhunski vitez, književnik, pesnik, ma izuzetna ličnost, par excellence ličnost. I to je primjer jednog borilačkog, kako bih rekao, majstra, on daje primjer kakav bi čovjek trebao da bude. Rusi. Ima je Rusi, Aleksandar Nevski. Pa, jel znate vi za, recimo, čuli ste za bitku na Kulikovom polju? Kulikovska bitka. Ja sa Šveđanima gore. Ne, to je na Nevi bilo. Znači, Kulikovska bitka, ona je 1380. godine bila. Znači, tu negde kao naša Kosovska bitka. Znači, naša Kosovska bitka 8 godina, 9 godina kasnije, da. Jednaka važnost za Ruse
ta Kulikovska bitka je bila kao za Srbe kosovska. Oni su tu bitku dobili. Oni su gore vojevali protiv tih mongolske najezde protiv Tatara. I sad, pazite, sa jedne strane bio je taj Dimitrije Donski. Ruse je vodio. A vamo je bio taj tatarski kan i na Kulikovom tom polju sukobila su se pre borbe dva ratnika. Ovi su vamo imali nekog svog vrhunskog borca koji je bio, šta znam, baš onako spreman. A znate ko je ispred Rusa izašao? Monah. Monah. Aleksandar Peresvet. Njega je slikao na predivno na konju. Njega su kanonizovali. I Monaka je dobio, pazite, obojica su u toj bitci izgubili život. Ali Monaka je dobio, pazite. I onda su ruska vojska ih je počistila bila u toj bitci. I posle te bitke Rusi se objedinjuju, ruske kneževine, plemena objedinjuju se i stvaraju faktički jednu jaku moćnu rusku državu. Posle te bitke. Ali kažem kako je to bilo, pazite, pričao je jedan mitropolit, ja sam čitao taj tekst, da su neki monasi pre nego što su ušli u monaštvo, oni su kao u mladosti svimi bili zainteresovani za zen budizam, daleki istok, otišli na Tibet. Bili na Tibetu kao civili. I tamo, kaže, ti tibetanski monasi nešto nisu bili baš toliko raspoloženi da primaju ljude, ne znam šta je bilo, ali kaže, kad su čuli da su ovo Rusi, kao pozvali su ih i samo rekli, jer znate, Peresvet, ko je bio? Ovi to nisu tad znali. Ko, ne znam. I oni su im objasnili da kod njih tamo zna se da je neki ruski monah pobedio vrhunskog borilačkog majstora. Tu i da znaju samo ime. Da je se u njihovoj tradiciji očuvalo samo ime tog ruskog monaha. I pazite, koliko je to vekova? I oni su im pomenuli njega. Hoću da kažem, mi non stop tražimo negde nešto tamo negde. Imamo tu kod nas. Pa čekajte ljudi, pa kad krenemo od Nemanjića, imamo dakle jedan zavet koji je sa Bogom sastavljen, dakle između Svetog Save, oca Nemanja, dakle to je zavet, mi smo zavetni narod, kao Jevreji. Dakle imaš zavet koji treba da držimo, koji je krvlju zapečaćen na kosovskom boju. Dakle imaš kosovske ratnike i imaš despota Stefana Lazarevića kao vrhunskog hrišćanskog viteza. Dakle, mi imamo nešto što je nama, kako bih rekao, genima, što našim ljudima koji treniraju borilačke veštine treba da pomogne. Pazite, to treniranje borilačke veština, ono treba da ima svoj smisao. U životu sve što se radi treba da ima smisao. I nije smisao da ja treniram, da bih ja sad izašao na ulicu i pokazao da sam ja opasan dasa ili ne znam da je šta god već. Nego sutra, prijatelju, možda će doći u situaciju da moraš da braniš ženu, decu, državu, crkvu. Znači, da braniš nešto. Kako ćeš da braniš ako, je li tako? Tako da, svrhovitost treniranja takvih sistema je jako važna stvar. Znači, uvek čovjek treba sebi da postavi pitanje zašto ja to radim? Zašto ja to treniram? Na kraju krajeva, pazite, mi koji smo verujući ljudi, koji smo pravoslavni hrišćani pre svega, pa mi prvo pozivamo smisla. Pravoslavna vera nam prva stvar koju nam uvodi u život je smisao. Je li tako? Ako Bog postoji, i ako život večni postoji, onda sve ima smisla. Ako Boga nema, ako života večnog nema, šta onda ima smisla? Onda skinemo ovu mantiju, skočimo na ovaj stol, zaigramo, sve jedno, nema, sve gubi smisao. Sve jednostavno gubi smisao. A pošto Boga ima, I mi znamo da on postoji i imamo jasno svedočanstvo, ne govorimo to na pamet, nego svedočanstvo svetih Božih ugodnika i znamo da život večni postoji, onda sve ima smisla, onda smo mi odgovorna bića. Onda naš život ima smisla, onda i ono što radimo treba da ima smisla. Sve što radimo treba da ima smisla. I onda ti vera daje motivaciju da radiš na sebi. Ako te Bog stvorio, pazi, ako ti dao neke darove, pa ti moraš te darove da umnožiš. Ti Bog dao neki dar, umnoži ga, nemoj da ga zakopavaš. Treba da ti da snagu. Ako ti je nekad teško u životu, a bit će ti teško, da ne imaš snage da ustaneš. Bog je uz tebe. Treba da te rastereti. I znaš da Bog misli o nekim stvarima, ne moraš ti da misliš. I treba da te leči. Prava vera uvijek leči čovjeka. Tu kažem, pravoslavlje je najsavršeniji sistem
lečenja čovekove duše, zato što ima rezultate. Pravoslavlje ne odgađa problem. Imate religijski sistema gde kaže posle smrti ćemo da, ne znam, bit će dobro. I posle smrti ćeš da vidiš Boga i tako dalje. U pravoslavlju toga nema. Pravoslavlje ne odgađa problem za posle smrti. Ono kaže, ne, već ovde i sada ti možda postaneš svet čovek. I mi pokazujemo rezultate. Mi te svetitelje imamo ne na desetine, na stotine ih imamo, na hiljade. I već ovde i sada ti možeš Boga da osetiš. Ali treba da daš nešto što je do tebe. Da se moliš, da se podvizavaš, da živiš hrišćanski. Je li tako? Tako je. Izvinite za što vas prekidam. Ali kako mi sada, ja recimo da imam 7, 8, 9 godina, ako moji roditelji ne znaju šta je Bog, kako to dete da dođe, da uđe u crkvu, da mu ni jedan sveštenik kaže neke stvari? Kada u školi, danas evo moja čerka ima 11 godina, ima veronauku, apsolutno ništa nisu naučili. Od čega što zna zbog mene. Da. Zbog veronauke. Opet se vraćamo sad na primjer tih sportista koje ste vi pokazali. To dete možda koje nikad nije ni čulo za ne nešto pravoslavlje, tako da on kad vidi da njegov omiljeni sportista ili šta već, da on to ispoveda, da on to pokazuje, ne da bi se nešto sada pred ljudima pokazivao svoju veru. Znači, ima ljudi koji kažu, pa prevera je privatna stvar, zašto rade? Ali on ispoveda svoju veru u stvari. Pa to dete će gledajući njega da kaže, pa hoću ja da vidim o čemu je tu reč. Hoću ja da se upoznam sa time, sa značenjem svega toga što ti ljudi kažu. On će samo da to traži. Samo će to tražiti. Oprosti, moram još. U pravu ste. Moji kad vide Novaka Đokovića odlepe, ali onda isto tako, kad vide onu desingericu, koga ću da... kad vidimo desingericu i ja ono, pa zato što vide i ono ljude koji su idoli i ljude, ali oni ne znaju, oni su deca i njima je to sve smiješno, onaj što radi, što pravi haos. E kako to, mislim, ne možemo to, baš sam, vi ste baš taj deo IT-a koji ste ono, a sad opet ime s teme na temu, 2015. godine MMA je postojao, koji je bio top, brutalan sport, ekstra, hrabri momci izlazili, 2015. godine kreću te mreže da uskrču haos, da pravi se, ne znam, i da to dolazi do tog dela da budu što bezobrazniji, što vulgarniji i da to bude ekstra gledano. Sad ova emisija sa vama neće biti gledana, a emisija sa nekim tamo gde Gagi pije rakiju, svašta psuje, znate kako je gledano? E kako sad mi to da... Znate kako, ja ne bih išao na kvantitet, ja bih išao na kvalitet. Dakle, apostol Pavle kada je propovedao na Areopagu, koji je apostol Pavle koji je bio vrhunski propovednik, sa njim je pošlo dvoje, troje ljudi. Dakle, uvek je to u manjini, da se razumemo. Ali ako je ta manjina kvalitetna, dovoljno je. Vi kad pravite neko jelo, vi malo soli u principu koristite. Ali to malo soli što iskoristite, ono daje ukus svemu tome. Tako da, ako mi imamo kvalitetnih ljudi, dakle, baš kvalitetno formiranih u pravoslavlju, kog god da ih ima, bit će dovoljno, zadržat će se. E sad, razume se, svi bismo mi voleli da naše društvo bude hrišćanskog karaktera, da bude kao što je to nekada bilo. Pazite, mislim, ipak su ovde prošle godine i decenije kontaminacije duhovne posle Drugog svetskog rata. To treba da prođe vreme da bi stvari došle na svoje mesto. Treba da dođu nove generacije. Generacije koje su učile neke druge vrednosti i neke druge priče u osnovnoj školi, a ne koje pamte kako je, ne znam, drug Joža iz Kumrovca, nije imao sanke pa se vozi u nekom koritu pa razbio i tako dalje, nemam pojma. Neke druge priče treba da zapamte. Neke priče koje treba da mu u životu daju posticaj, da se usavršava, da radi na sebi, da unese, sport u tom smislu, kažem vam, je jako, jako važna karika, jer on posredno decu može da dovede do vere. Znam, ovi svi moji drugari koji su bili u tom karate klubu, sa mnom koji su trenirali, većina njih, ovi koji su uspešni, većina njih su pravoslavci danas, liturgijski hrišćani, neki vode klubove, znate. Dakle, nešto je u njima usađeno, pre svega od tog našeg trenera, od načina, od pristupa, što im je kasnije u susretu sa pravoslavljem dalo do znanja, ej, pa ovo mi je jedna podloga koju sam imao, u ovo sad ulazim vrlo lagano. Tako da svi, evo, vas dvojica dajete doprinos sa svoje strane. Možda neko, evo, koliko god bude bilo pregleda tog snimka, možda neko ko nikad ne bi razmišljao o ovim stvarima,
ali interesujući se za MMA, za vaše teme, može doći do nekih tema koje će mu prosto značiti da neke stvari preoblikuje u svom životu. Neka je jedan takav posle te emisije, neka je jedan, samo jedan. Ovo je uspešna emisija. Samo jedan. A malo je. Eto, ja sam zadovoljan, kaj nek jedan bude zadovoljan. Ja vas razumijem u potpunosti, već što, u stvari, doćete kod nas i mi kod vas, pa ćemo da... Radit ćemo. Ali bit ćete zadovoljni kod nas. Ako Bog da. Imamo jako stvarno, imamo, izvini, Ročko, samo još... Aca je, posle, ja i Ročko smo dugo zajedno u sportu, onda smo izašli iz sporta, Aca nas je okupio da je ljudi u Greota, da ne iskoristimo to od početka, ste tu napravili ste to da je guramo i mi se opet primimo, 2 godine prolazi, ukinuli smo, mi smo jedni klub koji nema članarinu, nema opremu, sve to MMA Crvena zvezda, nisam vas pitao za koga navijate. Ja moram da ispričam tu priču. Komplikovane, komplikovane. Nema veze, ali... Komplikovane. Pre možda, recimo, 6-7 godina izlazim ispred zgrade i dva momka, dečak, svađaju se, jedan zvezda s drugi partizanovac, kao zvezda, partizanovac, i sad ja izlazim i kaže, čekaj, pitam ovog čoveka, sveštenik, on će kaže šta je to. I sad prilazi jedan od njih i kaže, molim vas, oče, na koga vi navijate? I sad, pazite, ne mogu ja sad da kažem tako jednostavno, ni da stavim na jednu drugu stranu, ja sam sveštenik, ja moram da primim jedne i druge, ali moram da kažem iskreno. I kažem, deco, ja sam sveštenik, napravim uvod, ali eto, ako me već pitate, ja navijam na Crvenu zvezdu. Navijam na Crvenu zvezdu, ali nisam sad neki navijač, poštujem i ove druge, sad, ali eto, ako ste me već pitali, zvezdaš. A ovaj zvezdaš kaže ovom partizanovcu, jesi čuo čovek? Kaže, jesi čuo šta čovek kaže? A ovaj partizanovac me gleda ovako, sad nosim ovu sivu mantiju, ali uglavnom crnu nosim ispod. Gleda me ovako, gleda, kaže, da. Kaže, ali naše nosi boje naše kluba. Nosi boje naše kluba, čovjek. Tako da, zvezdaš. Napravili smo taj klubić koji je sada druga godina, izvodimo dečake na takmičenje, imamo stvarno mlade momke. Opet potenciram na to, nemamo apsolutno nikakav interes. Jako nam je bitno to da, naravno da pobede, neću, ali najbitnije nam je da se ne povrede. Kad tamo izađu, to da se to desi. E sad gledam, mi smo toj deci drugi očevi. Da. Bukvalno, znači ja koji sam na jeziku katastrofa, sad kad oni napreduju, oni sad stvarno napreduju. Stvarno su sad, to su momčići od 17, 18, 19 godina, ali su stvarno momčine. Ja gledam, rekao, pa čovječe bi zatvori malo ta usta, bre. Pa stvarno psujem kao kočijaš, katastrofa. I onda, ali ovaj gospodin nikad mi to ne skrene pažnju, koji ima uticaj na mene, gdje bre zatvori ta usta više. Ne, ma kakvi. Uvijek je neko drugi kriv. Uvijek je, da, pa naravno. Uvijek je neko drugi kriv. Pa i kad sam bio na Svetoj Gori, bio je kriv otac Aleksandar što mi nije rekao, ja nisam ga pitao, naravno, ali on je kriv što mi nije nešto rekao. Sad sam otišao s teme. Uglavnom doćete kod nas. Da, tu da. Ali ajde da ne zapostavimo i taj Partizan, da kažem i nešto dobro za njih. Moj otac je, recimo, navijao na Partizan. To je vrlo zanimljivo, kažu, valjda da to je vrlo rijetko da otac navija na Partizan, da sin na Zvezdu. To. Kažu da je to jako rijetka situacija, kod mene je to bio slučaj. Međutim, ja sam naučio da se kritički odnosim prema televiziji i prema onome što gledam sa televizije, upravo preko toga što je moj otac navijao na Partizan. Znate kako? On je imao običaj da kad gleda televiziju, u to vreme, to su 90. godine, imali ste 3 kanala. Prvi, drugi i treći onaj kanal koji kao neki zabavni. I otac, sećam se to dobro kod juče bilo, on kad god bi gledao dnevnik onaj u 8.30 koji je bio, u 7.30 stvari, koje je bilo, mislim, čisto ispiranje mozga, da se razumemo, i kad je gledao te utakmice Partizana, on je tu uvek naglas komentarisao. Dnevni komentarisao kao tipa nemojte pričati to o meni. To pričate ovim penzionerima, pričate meni te priče, to je uvek komentarisao. A kad su bile utakmice Partizana, kad god nešto ne dosude Partizanu, on kaže, sudija, pa vidi ovo, šta ovo tebe znači? Alo, ljudi, ili vi vidite te stvari? Pa šta? I onda udari po stolu, pa ovako, onako. Ja sad gledam njega i kažem, čoveče Boži, pa ja ne smem zdravo za gotovo to što mi sa televizije se daje da prima. Sam to kao dete shvatio. Jer je otac stalno odgovarao televiziji. Naglas, kad su te stvari u pitanju. Razumete mi? Ti kao dete, što sam ja bio tad, možda sam bio 4. 5. raz. Ti kao dete shvatiš da moraš da imaš kritički odnos prema toj sferi. Tako shvatiš. I sad, kasnije, kad se bavi malo medijskom teorijom,
na filozofskom fakultetu sam doktorirao sociologiji. Imao sam jedan deo gdje sam obrađivao problematiku medija. I sad imate kod, da li je to Marshall McLuhan, sad se već i ne sjećam, ili je to Baudrillard, mislim da je Baudrillard bio. Gdje kaže, znate koja je osnovna, u kojoj rečenici je osnovna moć medija? Osnovna moć televizije, koja je bila u to vrijeme? Tad internet još uvijek nije bio aktualan. U rečenici, don't talk back. Nemoj da mi odgovaraš. Ćuti. Ja govorim. I on kaže da biste uništili paradigmu moći koja se plasira, koja ide od tog ekrana. Samo odgovorite. Kada kažu laž, odgovorite. Nemojte ćutiti pred ekranom. I onda ja uvijek kažem roditeljima, ljudi, komentarišite naglas svaku emisiju. Kad vidite neku glupost tamo na TV-u, komentarišite naglas da dete čuje da je to glupost. Kada vidite očiglednu laž, recite naglas da dete vidi da je to očigledna laž. Neka u sebi stvara i kritički odnos prema tome i neka stvara dobru vrednostnu zapravo vertikalu. Ako odćutite to što je loše, oni će vremenom to prihvatiti. Jednostavno ugasite televizor. To je sve loše. Tako da, pa ili znate koje je najvažnije dugme na daljinskom upravljaču? Šta mislite koje je najvažnije? Pored onoga, pored ključi sključi, da se razumijemo. Ima još jedno. Šta mislite vi koje? Smanje ton. Bravo. Mute. Znači, ok, kad najđe blok reklama, mute. Da. Ja to nisam tražio. Ućuti. I onda vi u stvari vraćate vlast sebi. To su neke stvari koje deca treba da pokupe od roditelja. A mi to ne radimo. Mi kažemo, ovdje gledaj tamo, radi. A ovako, znači, jer deca, zapamtimo to dobro, moj prijatelj, dr. Lajko Panović, čuveni klinički psiholog, to stalno naglašava. Deca ne uče slušanjem, deca uče gledanjem. Nemojte mi govoriti, treba tako, treba ovako. Tako nego takav raditi. Budi, on te gleda i kopira tvoj model. Je li tako? Ima je, mislim, to ste u 100% pravu. Ja obožavam, recimo, kada je post da grickamo ne gluposti. One, to je grisine posne, kokice, sve to. I čerkica počinje da mi se goji. Kaže meni drug, a čoveče, prestani bre ti da jedeš, njoj zabranjuješ, a ti jedeš. Ja kažem, pa dobro, neću da jem pred njom. Kaže, ne razumeš. Pa ona gleda šta ti radiš i jedno dete, ona ne znam, 10 godina gleda u tebe kao u televizor, a ti jedeš. Jedno smo tako izbacili sve iz kuće i uspeli smo. Da. Kažem, treba tu mnogo do nas. Pa prvi taj trening, da tako kažemo, prvo formiranje u spartanskom duhu. Od kuće polazi. Kuće. Ti mu budeš prvi trener. Prvi ga istreniraš da nekad otrpi, da izdrži, da... Je li tako? Imam jedno pitanje. Može. Toga. Ja i rođa nikada za ove 2 godine nismo zakasnili na trening. Deca nam uporno kasne na trening. I ja toliko vrištim zbog toga, to me toliko nervira. Deca koje dolaze u klub? Da. Nas dvojica nikad nismo zakasnili na trening. Pa to je ono što bi se reklo zeitgeist. Duh vremena. Da. U vrijeme kad sam ja trenirao, sjećam se nema tu, isto možeš da budeš u minut dole. Jednostavno, svako vrijeme donosi svoje breme. U ovom vremenu sada, mi moramo se borimo za dečiju pažnju. Njima je pažnja ugrožena. To je jako važno. Ja svim roditeljima kažem, upisujte decu na sport. Bilo koji sport. I što više na teren, što više napolje, što više u prirodu. Jer... ako ekran pobedi, ta ekranokratija, što bi se reklo, gotovo je. Znači, to je onda, znači, pažnja, uništena i tako dalje. I tu postoji neko pravilo vrlo jednostavno. Ovaj naš psihoterapeut Srđan Milivojević, ali se tako zove, poznat je. On kaže, samo s decom treba napraviti dogovor. Koliko vremena ispred ekrana, toliko vremena na igralištu. To se svede negdje na sat i po i to je to, kraj. Tako da, sportske aktivnosti, ako su ikad potrebne, ali kad kažem sportske aktivnosti, mislim baš onaj sportski duh pravi to što vidim da se vas dvojite založite, to je danas potrebno. To je danas potrebno. Naše iskustvo je poražavajuće. U smislu da pokaže neku tehniku osnovnu i nije prošlo 10 i kad oni kreću da ranije prošlo 10 sekundi, on te pogleda i kaže, a šta ste pokazali? I to se dešava svaki trening, bez izuzetka. Što ste sjećali kad smo pred 2 godine otvorili klub, polutu napred, čovječe drži ruke napred, vrti se. Joj, to je haos bio. Onda da urade proste vežbe, ovaj Kozlić, on ga preskoči, on priđe kroz noge, Verujte mi, on je ludeo s tim. Ja znam, ja uđem, on nikad ne viče, ja sam tu koji se dernjam.
on uđe i viče njih, oni ne mogu da skapiraju, ti trebaš u kozlić, a ovaj raširi noge pro tebe, ovo preskoči ispod nogu, preskoči ispod nogu. To je još i dobro stanje, za kakve sam slučajeve ja čuo. Imate ovog doktora Ranka Rajovića, moj drugar dobar, on radi sa decom dosta da, sa... Da. I on kaže, vidi, imaš slučajeve recimo da deca nisu razvila dinamičku akomodaciju oka, koja se razvija, kako smo mi razvijali kad smo bili deca? Trčao si, skakao si, igrao se, bacao si loptu. On vodi decu po blatu da se valje i da trče. A oni danas imaju te tablete i znači jednostavno oko ne radi taj pokret koji bi trebalo da radi, fiksira se, je li tako, i šta se dešava? Jedan potpuno banalan primjer. Dete trči, trči, trči i zabije se u zid. To? Ili baciš mu loptu i lopta ga udari u glavu. Znači, mi jednostavno, sport danas, pored svih ovih funkcija koje je ranije imao, ima tu dodatnu funkciju, a to je da decu spremi da budu funkcionalna za život. Da ih osposobi za život sutra. Tako da je to, misija trenera danas je ozbiljna, pored one koji su uvek imali, da se razumemo, ono kako smo možda rekli, da dete kod njih vidi karakternost, doslednost, sistematičnost, odgovornost, sve ono što će kasnije kod sebe da razvije. Ali i ovo, kažem, da ga pripremi negde za život i u fizičkom i u psihičkom smislu, danas je došlo do toga da stvari koje smo mi danas nekad razvijali igrajući klikere, pazite, ili ne znam, devojčice igrajući lastiš, danas toga nema. Znači, te bazični ti pokreti, doktor Rajović kaže da su to ravnoteža, rotacija, šta beše treći, sad ne mogu da setim, ravnoteža, rotacija, ima još jedan pokret. Znači, to su neki bazični pokreti koji moraju da se razviju, spontano. Samo pertle, pazite, samo vezivanje pertli, koliko je finu motoriku gradilo. Sve je to nestalo preko te ekranokratije danas. I zato kažem, samo u sale, samo na terene, samo u napolje, u prirodu, i bit će sve dobro. Ništa, za kraj da napravimo samo jedan apel na trenere, da u principu nije krajni cilj samo taj rezultat i samo taj rekord neki, samo te medalje, već da primarni cilj treba da bude pravljenje tog kvalitetnog čoveka na kraju svega toga. I da je, što nismo imali prilike do sada, evo sad mi prvi put čujemo da postoji čak i pravoslavni program za rukovođenje trenerom koji kasnije može da to primeni i na svoje polaznike u sali. Tako da evo mi obećavamo da ćemo mi biti jedni od prvih MMA polaznika kojih do sad nije bilo. Biće mi čast da sarađujemo. Pri tom smo Crvena zvezda. Odlično. Još jedno hvala što ste došli i oče, puno hvala. Živjeli. Hvala vama. Mi smo počeli.